Ćao svima! Danas pravimo jedan od najsočnijih kolača ikada. Ovo nije običan tri leće, ovako se pravi u Meksiku mlečni kolač ili njihov milk cake ili tres leches cake. Ide tanak sloj šlaga, a zatim i karamel i za početak stavljamo 6 jaja, a u njih ćemo dodati 150 grama šećera. Sve ovo ćemo sada dobro i penasto da umutimo. Ovako belanca penasto umutili, sada ćemo im dodati i žumanca. Znači 6 belanaca i 6 žumanaca. Samo ćemo dobro još jedan put da ovo umutimo kako bi sve bilo penasto. I sada ćemo sa druge strane u 150 grama dodamo jedan prašak za pecivo ili jednu kašičicu, sve zavisi da li imate u kesici. I sada ćemo sve ovo dobro da ovako samo malo promešamo. Znači 150 grama brašna i jedan prašak za pecivo. A zatim ćemo sve ovo da preručimo u umućena jaja sa šećerom. Više nećemo koristiti mikser, već ćemo samo ovako blago špatulom da sve ovo lepo pomešamo kako bi se sve lepo ukombinovalo, a kako bi i dalje ostalo vazdušasto. Puno vazduha, a opet se sve lepo ukombinovalo. I sada ćemo uzeti jednu vatrostalnu činiju. Kako bi se mnogo lakše kasnije okrenulo, ja ću staviti i papir za pečenje, ali pre toga ću ga samo pokvasiti. Ovako nakvašen i izgužvan papir za pečenje će se savršeno oblikovati i lepo će se kasnije odvojiti. Nije potrebno ništa podmazivati. Znači, samo ćemo ga, evo, ovako lepo staviti i zatim sipamo našu smesu. I sada ćemo samo ovu smesu blago, samo ravnomerno da rasporedimo kako bi se kolač ravnomerno i ispekao sa svih strana. Znači, idemo skroz do ivica. I sada kolač stavljamo u zagrejanu rernu na 200 stepeni. Otprilike nekih 20 minuta, zavisnosti od vaše rerne. A u međuvremenu, dok nam se kolač peče, ćemo pomešati 6 kašika šećera. Moram da napomenem da moja pavlaka nije uopšte slatka. 800 ml mleka i 500 ml slatke pavlake. Moja je nezaslađena. Kada bi ova moja pavlaka bila slatka, ja ne bih dodavala ovaj šećer. Ali pošto je nezaslađena, onda ću dodati. I sada ćemo sve ovo dobro da pomešamo kako bi se sve lepo ukombinovalo. Znači, mešamo da se kristali šećera otope. Kada se šećer lepo otopi, preliv je spreman da se prelije 3 leće, a sada prelazimo i na sledeći deo. Ćemo 200 grama slatke pavlake umutiti sa 2 kašike šećera. Ako koristite zaslađenu slatku pavlaku, nemojte preterivati sa šećerom, samo blago da prosto ne bude bez ikakvog šećera, ali svakako nemojte da stavite previše jer će karamel biti dovoljno sladak. I mutimo.
I šlag nam je umućen. Pazite samo da ga ne premutite. Znači, ovakve neke teksture treba da bude. Potreba nam je samo da premažemo kolač sa njim. I šlag je spreman, stavljamo ga sa strane. Samo da odvadim 300 grama karamela za 3 leće i njega ću samo malo blago da istopim kako bi se on mnogo lepše premazivao. I znači vadimo 300 grama. To su vam otprilike, sad ću vam reći, 4 kašike. Evo. I sada ćemo samo blago da ga zagrejemo kako bi mogli mnogo lakše da baratamo sa njim i mnogo lakše da ga premažemo. Ukoliko koristite mikrotalasnu, možete i samo 30 sekundi u mikrotalasnoj, a ne volim mikrotalasnu i izbegavam je maksimalno. Naravno, ukoliko želite, možete da napravite i domaći karamel. Imate na mom kanalu i recept za domaći karamel, ali evo, Meksikanci baš koriste ovaj 3 leće, pa ja sam se odlučila da danas imamo po originalnom meksičkom receptu. I evo, on se dovoljno fino opustio da je onako mazimo, samo malkica da ga prohladimo i onda je sve spremno. I 15 minuta kasnije naš kolač izgleda ovako. Pecite ga između 15 i 20 minuta u zagrejanoj rerni na 200 stepeni i na kraju kako da znamo da li je pečen, kada probodemo čačkalicu, ukoliko ništa ne ostaje, znači da je kolač pečen i to je to. Sada ćemo samo da ga okrenemo. Skidamo mu papir za pečenje. Ovo radimo dok je kolač još uvek vruć. Kako bi on što bolje mogao da upije. Budite samo pažljivi, vidite kako je mekan, vazdušast, divan. I sada ćemo ovo hladno mleko, zalićemo vruć kolač sa hladnim mlekom i slatkom pavlakom, kako bi on mogao što bolje i što brže da upije sve ovo. Sada ćete vidjeti kako sve ovo nestaje. A sada ćemo, dok je sve ovo vruće, da premažemo i jednim tankim slojem šlaga. I sada kada smo šlag fino rasporedili, stavljamo karamel. I sada ćemo samo karamel da rasporedimo fino na svim delovima. I znači samo smo ga ovako razmazali sve do ivica. Sada smo dodali još jedan drugi tanji sloj karamela kako bi uvek prvi najviše upije, a sada ovaj drugi kako bi dobili onaj savršen sjaj. I evo, samo ćemo da ga rasporedimo blago. Ne do samih ivica, jer nam kolač i ne ide do samih ivica, ali ovako do jednog dela. I sledeća stvar koju ja volim da uradim je da dekorišemo ovaj naš 3 leće. A to je... Ostalo mi je jako malo šlaga i ja ću ga samo prebaciti ovako u jednu kesu.
Bukvalno nije potrebno mnogo, samo jako malo. I sada ćemo samo da odsečemo ovaj vrh. A zatim ćemo ovako staviti određene linije. Uzimamo čačkalicu i samo ćemo ovako. Naš 3 leć je spreman, ide u frižider sada na hlađenje, a onda ćemo i da ga probamo. I ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru ukoliko ga probate. Ljubim vas puno, ćao!